Pa, profesore Zec, dakle, recimo da mi imamo pravo da ne razumemo najbolje šta nam je rekao ministar Đelić i što to znači da neke stvari nisu, jesu po zakonu, ali nisu baš najnormalnije, ali verujem da ste vi razumeli, pa nam objasnite sada. Pa, nisam ni ja do kraja razumeo, ali ja ću reći nekoliko stvari vezano. Važno je da postoji ta državna revizorska agencija, to je važno. Međutim, ne mogu glorifikovati stvari. Stvari se dešavaju, problemi se dešavaju u zemljama koje imaju i mnogo veće i mnogo razvijenije kontrolne sisteme. Naša ova državna revizorska agencija, koliko ja znam, i partijska agencija, kao što sve regulatorna tela. Ja sam bio prisutan. Kaže Đelić nije, tako? Dobro, pa Đelić možda kaže. Ja sad samo gledam šta ja vidim, gledaoci ne vide. Znači ja vidim jedno odmakivanje glavom. Mislim, do mene je došlo i tako dalje, zna se da se to tako deli. No dobro, pretpostavimo da su oni i najbolji mogući ljudi. Ali čekajte, ajmo da stanemo ovde. Ako vi kažete da je to partijska agencija, u svim regulatornim telima, svi ljudi na čelu toga su direktno ili indirektno vezani za politiku. Ali kako je sad ta, čija je onda to, koje su tamo partije ako su oni sad gađeni ovako? Koga oni sad duši? Ne, ja to ne znam, to je već sad misterija, ja ne mogu da dosegnem do te misterije, nije ni važno. Ja hoću drugu stvar da kažem. I onda je, pretpostavljam da je ona i veća, da ima veće plate nego što ima, da ima prostor pre dve godine, da sve ona ima što ona nije imala. Njen je zadatak da utvrdi kako se troši državni budžet i ona samo može da nađe da je nešto protuzakonito. Ja postavljam jedno drugo pitanje koje mislim mnogo važnije za naš budžet, za našu državu, za naš koncept. Vi u zakon možete gurati šta god hoćete. Razumijete, šta god hoćete. Ovdje se u čitavom nizu zakona, pogotovo u budžetskim stvarima, ima stvari koje su potpuno nepotrebne, nebitne, loše, pogrešne itd. Ja mislim da se treba vratiti na početak, na koncept. Kako se prave zakoni, razumijete? Ovdje je riječ očigledno o zloupotrebi javnih nabavka, ovome i onome. Ali pitanje uopšte celog koncepta, koliko para i zašta se troši, kako država treba da se smanji, to što su svi obećali i tako dalje. Svi su obećali to. Ovaj budžet je veći nego što je onaj 2008. godine. Ovaj deficit je duplo veći nego 2008. godine. Mi kao društvo imamo problem da napravimo strukturne reforme. Ovdje linearno rasteš i linearno padaš. Moć onoga ko upravlja državom i upravo da izvrši strukturne promjene, da kaže ovo nam ljudi uopšte ne treba, a ovo moramo podržati. Ako vi idete 10% gore, 2% dole i tako dalje, vi održavate jedan aparat, jedan koncept koji po meni nije dobar.